U Beogradu se održava prvi Ni Hao China internacionalni Dragon Boat festival. Svi posetioci Ade Ciganlije moći će u dane vikenda da vide trke u zmajevima, čamcima, koje će oba dana festivala biti od 9 do 16 sati. Prisutni će moći da se upoznaju sa bogatim kulturnim nasleđem Shandong provincije. Na štandovima će biti majstori za slikanje šećerom, pravljenje skulptura od testa, umetnici rezanja papira, kao i da probaju čuveni dezert Zongzi. Festival je otvorio ambasador Kine u Srbiji Li Ming. Organizacija ovog događaja je fantastična. Želim da zahvalim svima koji su tome doprineli. Radost, sreće i zabava to krasi ovaj dan. Želim toplu dobrodošlicu predstavnicima drugih zemalja jer je reč o internacionalnoj manifestaciji. Prvi put organizujemo ovakav događaj. Reč je o pravom pokazatelju prijateljstva naroda Kine i Srbije. Nadam se da će snažno prijateljstvo i saradnja biti nastavljeni i da ćemo svi kao jedna porodica učestvovati u godinama pred nama. Slavimo porodicu i ljubav. Svim učesnicima želim uspešan dan. Veliki broj učesnika ovog festivala, kako iz Evrope, tako i iz ostalih zemalja sveta. Došle su nam ekipe iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, iz Katara, takođe sa Kipra, iz Rumunije, imamo i ovde beogradske ekipe. Nadam se da od sledeće godine dođu i neke ekipe iz Kine, tako da imamo najavu. Ovaj festival je već postao popularan, ljudi vole da dođu u Beograd, lepo se provedu, uživaju u našem srpskom prijateljstvu i već se pročulo, tako da uvek imamo i čak pre nego što objavimo naš bilten, zainteresovanost da ljudi dođu i veslaju ovde sa nama.